Pa za mene je ovo stvarno jako veliko, veliko iskustvo i velika stvar što sam ovde i što je ovo jedan festival koji slavi na taj način poeziju i našeg velikog glumca Danila Lazovića. I prosto ono što je meni najveći utisak jeste to što ovde apsolutno nije bilo tog takmičarskog nekog duha, nego smo se svi sve vreme družili i stvarno smo maksimalno se zezali, iskoristili to na najbolji mogući način. Tako da nisam imala utisak, neki osjećaj da sad imamo neko takmičenje, tako je bilo od samog početka, tako da, ali svakako ovde večeras sam se osetila sam nešto što do sad nisam nikada ni na ispitima na akademiji, na fakultetu, ni u pozorištu, ni zaista takva energija, tako su svi predivni i ono, maksimalno širom otvorenih ruku su me dočekali svi ljudi, a i ova nagrada je definitivno će zauzeti veliko mesto u mom srcu i moj, da vidimo, karijeri predstojećoj.